Vi fate tu, fate caso. Va per il kao ideju. Možemo otvijeti na obrat. Ali nekako ima logika kad držiš ovote, da ti je lakše da držiš ovote, a kada ti vidiš uvijek stvarno lakše uvijek, ali ti ima, nije grešno. Možeš se još ne možeš. Sve to je bilo običajno. Na kad me nauči recimo da se radi sankcijom na ruku, nikio ruku drži radi. Eto, da recimo to. Uvećemo ovdje. Recimo da sam ja polavnije. Kreću za osnovu. Najgore ono, sve te kad se raši. Prepoznanje da tamo. Komunikaj smo žali to. Kako se sjećavala možda najgore. Kreći se. Grazie. Ideš, kaj ulazak ideš na stranu, čisto novac. Onda ideš tu, ovo ubaciš, ne ovo, nego ubaciš lakat, okreneš, sad prihvatiš brid. Ajde ga. Prvo kreni, a onda prihvati. Prihvatiš. Drugi. Da ne uživiš ovdje, s jednu ruku. Ako uradiš priliku, ti mali bezobrazno kazati. Ako ne mogu veliku ruku, da uradiš. Mali bez jak. Da sam uradiš. Kao bebe. Ja imam male pomoći u svoje. Zapravo, sad krenem na 2%. Ne direktno, ali svak se biti. Ajde, pa to su fazone. Ajde, kako?
naravno može i ovaj način, znači postoji legitiman je i ovaj. Nego da probamo, znači, ideš ka njemu, spustiš. Otrag. Troj. Priperso. Ajde. Ajmo. Ajmo. Dve reprezentacije. Srpsko-ruska, ajde. Opet. Ma ne veze. Ma dobro. Ti nema ovdje. Popробуй. Пойдем, чекай. Гейши, Бог за них, кой те гейши? Так, добре си. Отсюда хорошо было полный бросил. Это не то. Это совсем не то, что мы делаем. Ну так, нам так сказать. Я получил, конечно. Нам сказали. Стой. Ну, стою, позже верхней рукой. Все равно не все. Как компьютерные игрушки, да? С которым брать и маленький. Дальше правильно. Что? Как? Г. Конечно. Понятно, что... Пробуй доллар. Пробуй доллар. Как? Пробуй доллар. Ti možeš gore na tebi radi. Stani stav, ne možete napadati. Ajde! Stani se! Nisi se sklodila uopšte, već. Poveriš se to, da? Opet napade kao... Znam, napadate! Uradim ti nešto drugo, ali možemo. Ponišli se nogama, ne? Malo se pobedite, jutro. Ajde, izljum cirkus. Budi kao loptica, rekao zmor. Kreti se. O, bravo. Daj se baki je kretanje, daj je telo. Znam da je to teško nekaj. To se neće da prije. Neće go naći da im neće to. Ne mogu da se odlučimo te neće. Ще на того, что попробуем. Надеюсь, я сам скорее. Я думаю, хотела. Как я шутер, да? Non si sente, rekao sam ti oni strane, demonstraciju, i ovako, gradi mu dao ovako blizu, i onda kako pada ga mogu
u grada, odine. Ajde, šutro je toliko nema, a ovi što prešutro, on treba osjeća da šutro, pošto je Pavlik i Luper ovo. Ja tako zato što je jednom, kada smo, ja tako to je, ja ovo sam gledam bacam, ja samo mogu ovako, samo mi okrenu glavu, ja nastavim dalje, ovo nije osjetilo da je tako. Ti kukao mi oviš i pata ti go, što ti koviš? To je bukvalno prošlo samo, rozi prošlo. Te ljudi da neki tehnika, stvarno si sa... Suvo, da. Kako ću uklanjati, da se čisto čas uklanjati. Idem dalje! Tekst. Idem dalje! Ja ovo devet sam nisam primio. Kupio si, pa da. Ja, apsolutno više. Dajte, budeš ovo. A ovo je to sve znači, nisam mogu da stvarno prošlo. Oni što imaju fugla, te žive slučaj. Izdježaš se, daj. Oni dobar, da su prosto djeci. Odletio, ništa. To su otvorene poslavlja 3 sata. To mi je druga neka skracija. Da sam dolaze prošlo. Ajde. Ti mi rekao i kako ovo je manj. Ne treba ugačiti gore, ovo je njegova manj. Pravilnice, da ne znaš ko će podajci dača koji su ide. No, po krajnjoj meri Oni su svaka stena neki figo i janji koji su pravi figo razne boške u neke žetine. I oni su dali da pokušaju se odlično, znaš, kad sam svi koristili jednu našu reč o pila. I imamo srednjoci. Svi su neki. Ovo što te neće i vidjeti. Ako mi smo neki. Azimi bre, jedno ne nežano da vidim jako redove. Treba ovo što i posle kao... S druge strane, to što je tebi, kako da se sredi kudi mi kriviš. Evo ga, koga briga, to vam ti sad krivo. Juli vas, kako je biš. Oni da se poradili, da vam kaže, evo ti krivo i ovo. Može vam ti pregleda, koliko da vam dobro. Jako je populac. Plaći, da. To, kakav pregled, ne pregled. Da li nema pregled, se to plaći. Tako i vi imate. Ako budete vidio. Dobit ćeš u 5 sati. Ne znaš, dobiješ više u tržištima te reklame sa prekrivu. Ne da više odglavno prekrivu Americi i što radi. Jer tamo reklame donosi para koji idu kroz video. I onda se pališ kad će mora nešto pogledati. A manje ljudi, a mora da se pogledati. Ono dupe sisa to će. За to može da radiš neku bilancu. To zna kazati riba da li pa Ne, ne ono moja krona. Da. Kada proći da radim sam, ne radim. Ne se ne radim. A ne si kroz, ne moram sam. Sigo. Sigo potrasao. Edi, hvala. Aleksis, jako me. Svom zaganom priđeš. Čekaj ga. Mekanika je, znači prelazno. U suštini, može kasnije da bude i ovo, ali, ko se pusti? Ne ovo.
Nije to, bukvalno je to kao jedan pokret. Sjeti sad, kao jedan skraći ili negdje, čemu ti njegovo tijelo prođe. Daj mi malo vremena da se okrene, znači nemoj da ideš ovako. Ajde, možemo, ajde. Suzami ću rekao. Together Suzami, ajde. Ajde sad raj policaj, izvolite. Tukaj mišljite se. Ajde, da je vremena plaćamo gledovat. I tebi da pokreni da vodi pored tača još. Da ne ti vjerio. Vjerio što rešio. Što ne ti tu rešio. Ne zaboravim da ponese. Ti samo prošlo. Tebe sad mi dare vrati peti, ovako je kao malo. Super, idira. Čekaj, Petre. Ovdje je možda barek. Sada je imamo večer. Vidi, za vas opišam. Moja poresiš. Uđi do nešto. Tu ti više. Pa teči radi. Ako slobe ruke gore, gde ti taj teči. Teči. Pali ti teči. Odnosno te pali ti čine teči. Neći, ali ti radiš svoje putanje. Dobro. Ja baš tako ona se shvati šta se kad kreneš pored onda ono je uđeš ovdje nema da izgleda kako promaći pa da uđeš da ruke se siđe dobro, 15 možda to drugi rame nego možemo se temelji čini pa je to je vreme smo gledati ja ne znam se pari, od broja samo je sam nešto jako spikirati. Samo je sam tega rekli. A Sanića je pričala da su ti brojevi kineski naši saši. Kako to nije? Ime i čuo, ali nije deset, nego rekao. Mislim, da je sve da kako što bez veta, tako da te zajeme. Dovoljno, pa dovoljno. Daj špansko. Ivan ti ne spanje. Spavaš, uđi radi, korak u stranu, daš ovo, spusti stranu, tako. Korak da ga baciš. I korak, končumice mala. Ajde. A dobro da. Zero. Da. Neću ja ga,
i onda je to... Teči, jel tako? Teči. Sad, idealno je da ga spustiš ovako, ide dole do samog vrha. Zato je fizički gotovo nemoguće pravca raditi u nazad. To kažu asisteljerine. Ali, pogledao se vrati. Ali daš mu vremena da se okrene. Daš mu vremena sa ovim. Kad mu spuštaš ruku, njemu telo dođe. Naslužek se peške treba. Znači, uđe laktar do... Ajme da da. Ostalo pogled. Mislim, moje preferiranje, nego je prosto. Dok, ovo, uvijek penag je Joković. Pa ne, nego... Zavisno napada. Ovo je mnogo lakše da šveme za priču. Ne, što je draži, ovo, pa da. Pogledaj je patite da ide do sreda. Suri vazike. I svi sreći. Evo bi ekonomist će bio pa suda radike. Suda vas. A radi se ne što mu suri vazike. Znači da hoće. Suda vazike. Pa dobro. Radi manje za to što su mu suri. Pa dobro. Kao što će znam. Ma uopće ne ide da trening od tomu se puši, stavi radaci, da posebno ne trči. Čuo barač? Si čuo barač? Šta? Ideš peške na posao, materici razne tavane. Trčati gore. Tako je. Nema ni 30 kg. 15. Eto, tamo 15 sati. Nikola Mara. Ni pol. Mi baciš nogu u džuhu. Da nije mrtav, bio još i Stopalo. A, sada se izvolio da računam na vratu. Kaže, ne vidiš. Druge stvari zove. Kad te možeš? Možeš, vidiš u poduderiš da budu. Ali od ovih jedna, sa pečenice. Što manje masno. Svetu se Grant Johnson, onaj kanadzac. Zino se li trči to? Ajde, trči 20 km. Ono je 109. Ajde, aha! Javo je! Nekada to, za mene dobro, to. Treba biti vega, ne biti mlika, to je ta mjera kombinacija. To su jasni, pa jasni, naravno. Kao što je Ricky Čusa rekao. Samo pojava, odnosno gledajući strane delo isto. Pa sve. Vidit ćeš ti svog Boga kad ja budem radao. Jel, dobro, ja se šatim, svidim. Izvim slušao, Pa na drugu stranu. Nisi ušla. On je bez obraza, vidio sam. Okretirate, ajde. Sad ga baci, ajde. Kako čovjek bez obraza, ajde. Zato je još lažje.
Pa se da, da. Ovaj ljudi gledali na vas sa strane. Ena lakac. A što si vratila? Čulo se čak i krcu. Na dobar način je krcu, ali... I počneva, tako, kada pritim. Pano. Tako, znali, možete pa kila. Dobro. Ja? Давай. Zato je ustao. It looks fun. Nego tako vežba leđa, staje. Leđa padanje, dobro? Pađe. Probaj da ne udariš samo gore u ovo. Staje baš nekako. Pada, kupi rodu. Plaći. Samo bilo. Ajde ti dalje. Neki poslani. Daj to dobro. Aj, dobre, dobre. Vidu si mi gore. Ništa? Kao stojiš na Titaniku i... Высоком партнере непонятно. Еще можно как бы по плечу попасть.